Danas u emisiji Zdrava nacija govorimo o zdravlju očiju naših najmlađih. Saznaćemo šta je to što bi mi kao roditelji trebalo da uradimo kada govorimo o prevenciji, kada prvi put da dete odvedemo na oftalmološki pregled, ali ćemo i da vam predstavimo konkretno trening vida. Kroz razgovor sa Kristinom predstavit ćemo vam trening vida neurovizualnom terapijom koja jača funkcije ljudskog oka, ali idemo redom. Kada bi roditelji trebalo dete da odvedu prvi put na očni pregled? Pa prvenstveno od 3 do 5 godina je neki period kada je krucijalno. Zato što već pred polazak u školu se formira binokularan vid i iz tog razloga bude već kasno za sređivanje nekih situacija, to je neusklađenosti dva oka, koja uglavnom predstavlja najveći problem kada su izazovi u školi, to je školskim aktivnostima, ajde da kažem, najaktualnije. Šta bi to mogli roditelji da rade preventivno kako deca ne bi imala problema sa vidom? Pa obavezno je da taj prvi pregled pred školu ili od 5 do 7 godina bude potpun, u smislu da se ne radi samo klasična oštrina vida. Vid je funkcija, kompletna funkcija koja, ajde da kažem, se sastoji od prvo oštrine vida, što znači da dobro vidimo. Najbitnija binokularna funkcija, to je usaglašenost dva oka koje pravi 80% problema. I kako zapravo mozak kompenzuje, to je da li postoji napor mozga da iskompenzuje ukoliko postoji ta neusklađenost. Sada, ja to sve zovem vid. Međutim, da li je to zapravo pravi termin za sve ono o čemu ćemo nas danas da pričamo? Upravo to. Znači, vid predstavlja funkciju kombinacije ove tri stvari. Oštrina vida, to je taj vizus koji gledamo da dete dobro vidi, da je oko zdravo, da ima pun kapacitet i da postiže. Mi to možemo ovako laički da procenimo kao roditelj gledajući naše dete? Pa u principu mogu stvarno da pohvalim da imam kontakt sa dosta roditelja koje primećuju u ponašanju da se nešto dešava. Ono što je njihova, ajde da kažem, najveći propust jeste da smatraju da je dete smotano. I to je u nekom razgovoru meni vrlo bitno. Što znači smotano? Da se saplete? Znači da se sapliće, da. To su pitanje kada ja pitam jeste primetili da vam dete sipa punu čašu soka, jeste primetili da ima nagle nekontrolisane pokrete jer ne može da oceni percepciju dubine. To je veoma bitno. Da li dete voli sport? To je isto jedan od veoma bitnih faktora. Uglavnom, takva deca ne mogu da uhvate loptu, loši su refleksi i ne mogu da procene dubinu, propriocepciju, snalaženje u prostoru. Dobri su po kući, po poznatom terenu, ali bude problem kada izađu negde. Nesigurni su u hodu. Često znaju, to sve više se dešava, da izbegavaju pokretne stepenice. Vrlo interesantno. Sad ja sam vas prekinula. Rekli ste oštrina. Jeste. Zatim ta usklađenost dva oka. Naravno, svako je oko inervisano svojim nervom. Ukoliko slika ne dolazi u isto vreme, to su milisekunde. Zamislite dve slike kao da imate dve noge, jednu kraću, jednu dužu. Zamislite kako bi bilo teško fudbaleru da igra fudbal. Mislim, mi jesmo asimetrični, bukvalno ne shvatite, ali svako oko, ukoliko šalje u različitom vremenskom intervalu slike, šta se pravi? Dupla slika. I često to ne mogu ni deca da objasne, a roditelji ne mogu da prepoznaju, naravno, jer nisu stručni. Sad, koji je najčešći možda mit sa kojim se susrećete kada je reč o zdravlju očiju kod deca? Pa mit je uglavnom želja da se treningom vida sanira dioptrija. Svi koji se bavimo optikom, optometrijom, oftalmologijom, doktori i ostalo, znamo da postoji sa razlogom laserske operacije skidanja dioptrija i prosto ako ste rođeni sa manjim okom, to vam vuče dioptriju koja je hipermetropija, hiperaktivno. Malo oko ima prosto grešku hipermetropije, veliko oko je kratkovidost, miopija, minus dioptrija. I to je kao kad biste otišli u teretanu da vežbamo mišiće, jel tako? Ali možete u teretani da porastete? Ne možemo. Ne možete. Znači, ja jesam za to
da se vežbaju spoljašnji mišići oka, to je nešto drugo. To je mišić kao i bilo koji drugi mišić u telu i mišić unutar oka, ali vrlo bazrivo jer postoji tačna greška oka, na primjer kod kratkovidosti, gde vežbanjem unutrašnjeg mišića oka koje predstavlja taj optički vizualni sistem može da se poveća dioptrija i da se napravi ozbiljna komplikacija rasta oka, što dovodi do glaukoma, katarakti i ablacije retine. Tako da mora biti izuzetno stručna osoba u tome i morate biti izuzetno bazrivi što se tiče vežbi. Sad, s obzirom da ste spomenuli kataraktu, glaukom i tako dalje, jel mogu sve te stvari koje negde, kao da postoji u našem društvu percepcija da nam to stiže s obzirom na godine kad tad? Da li one mogu da se izbegnu ukoliko vodimo računa o svemu ovome o čemu sada pričamo? Pa nažalost ne. Uglavnom pitanje koje dobijam jeste da li kao treningom vida može da se sanira dioptrija. Vidite, ako ćete vi svako jutro da ustanete i da imate tu rutinu i da vežbate 15 minuta, vi stvarno možete da aktivirate taj mišić, ja kažem. I ako vi to hoćete, vi ćete to uspeti zaista. To nije nikakav problem, ali onda dođu 60-65 godina i to sočivo koji dobar mišić angažovan gura će da se zamuti. Hoćete li dalje videti? Nećete. Jasno. Tako da ne može da se spreči katarakta jer to su neke degenerativne promene, starosne promene, koje su sasvim normalne, kao što nam nestaje kolagen, kao što nam nestaje voda, dobijemo bore, suši nam se koža, to je sve prirodan proces i to je sasvim u redu. Ono što je najbitnije je da imate zdravo oko. Oštrina vida i usklađenost dva oka predstavljaju ukratko njegovo zdravlje. Realnost je da vreme u kojem živimo nosi dodatne izazove za naše oči. Koliko na decu danas, odnosno koliko se sada susrećete sa porastom deca koje dolaze kod vas s obzirom na ekrane? Enormno. Kako to utiče? Nekada to nije bilo, da kažem, klinički ispitano i nismo znali da ekrani podižu rast, izazivaju rast dioptrije i podižu sve vizualne probleme. Ali moram da vas prekinem, se sećate kad smo mi bili mali? Nismo smeli da sedimo ispred televizora. Jeste. Nego su nam govorili udalji se, ne približavaj se, nemoj da stojiš ispred ekrana. Jeste, i to su dobri savjeti naših roditelja. Mi smo se sad malo zaneli sa kompletnom tom tehnologijom. Ekrani, ja kažem, nije sve crno i belo. Nije sve crno i belo. Mi koristimo isto softver, ima sjajne vežbe koje nikad ne možete manualno ovako jedan na jedan da uradite sa bilo kojim rekvizitima. Tako da treba biti umeren. I čak i ako deci dajete te neke igrice, mogu biti sjajno za inteligenciju, za kognitivne veštine, za reflekse, za vid. Tako da mi smo malo narod kod kojih je sve ili crno ili belo. Ajmo da nađemo tu neku sredinu. Jeste, ekrani su u principu na određenoj udaljenosti koji su za daljinu. Ekrani nisu problem. Imamo tu LCD, AMOLED ekrane koji imaju bolju rezoluciju tako što šalje više stimulusa svetlosnog, ali sada znamo i dokazano je posebno kod kratkovidosti da u roku 45 minuta, ukoliko dete drži tablet, telefon, bilo šta što emituje štetnu plavu svetlost, na 25 cm podiže rizik od nastanka kratkovidosti 83%. Neću da bacujem statistiku, ali ovo je vrlo bitno da čujemo ovo iz razloga što moramo malo da podignemo svest. I postoji neko određeno vreme koliko dete treba da bude na ekranima. Znači 2 sata sa pauzama. Ja sam imala juče situaciju da nisam, na primjer, interesantno, evo da podelim, nisam imala struju u kući i moja ćerkica od 10 godina, koja isto koristi i telefone i ekrane i svašta nešto, je pročitala knjigu od 102 strane. Ja sam shvatila da može. Tako je. Prvo sam shvatila da može. A možda nikad kao roditelj ne bi probala. Da pogasim sve i da vidim da je ona rekla meni je dosadno, što sam je rekla super, uhvati se za uši i igraj, zanimaj me. Ali je prvo pročitala knjigu i ostalo je slobodnog vremena, ne gledala kako još može da iskoristi. Tako da sam bila baš iznenađena. Pa eto, probajte. Jeste, slažem se. Sada, mi govorimo danas o jednoj, pa mogu da kažem, specifičnoj dijagnostici. Malo drugačije od onoga što znamo, što nam je poznato. Kada najčešće roditelji dovedu dete? Koji je to neki uzrast sa kojim se vi susrećete? Kada najčešće prepoznaju da dete ima neku vrstu problema?
Pa, meni stvarno dolaze izuzetno divni i revnosni roditelji i nažalost sa već poznatom problematikom, ali to je taj period od 3 do 5 godina. Znači već manji uzrast. Već manji, da. Neka deca su već od rođenja sa datom nekom dijagnozom i ono što je njima potrebno jeste malo drugačiji pristup. Naš pristup jeste ta neusklađenost dva oka i to zaista sada u 21. veku ne treba više 20 mašina. Vi imate jedan program gde pakujete bukvalno kao fioke, slažete i uzimate i nadopunjujete i imate savršen alat sa kojim možete da radite. Ja kažem, to je jedna analiza i dopuna. Znači, nije zamena ni medicine, niti dijagnostike. Ovo je jedan fizički pristup. Fizika kao nauka, gde ne možete medicinski nikad da izračunate u milisekundama, u mikropikselima kašnjenje dva oka. Vrlo neinvazivno, bez ikakvog kontakta, bez ikakvog dodira, jedna dobra optička kamera koja sve to može u 2,4 sekunde da uhvati. A da li mora da se čeka uopšte neki ustanovljen problem? Da li preporučujete da se dođe preventivno? Svako, da, svako. Znači, mi imamo dosta, na primjer, dece koje apsolutno dobro vide, ali imaju prosto mozak im je preopterećen, ne drži ih pažnja i ponašanje je to nešto što roditelji kliknu i kažu ajmo da proverimo, možda je to razlog njegovog ponašanja, nešto se tu dešava, on dobro vidi. A koliko dece završi, samo iščita tablu, pođe u prvi razred i šta se onda desi? Sedi u klupi i konstantno, koliko su? 4-6 sati, na primer, u školi i konstantno menjaju fokus. Tabla, pisanje, tabla, pisanje, tabla, pisanje. I onda dođu, on ne može da prepiše. Pa naravno da ne može da prepiše kad ga istestiramo i vidimo da on u minut ne može da promeni 3 puta s daljine na blizinu. To je problem. Znači, nije problem vid, problem je taj dioptrijski sistem oka. I to fizika može apsolutno da izmeri. Tu imamo malo i ortooptike, to je kako se oko kreće, i pleoptike, i psihofizike, dosta geometrije kad su prizme u pitanju. Kada govorimo o stanjima i problemima, izdvojit ćemo kratkovidost, strabizam, slabovidost, poremećaj pažnje i hiperaktivnost, neurološka oboljenja, autizam i povrede i traume glave. I šta se radi onda? Kako izgledaju ti tretmani? Pa u principu kad je trening vida vrlo je zanimljivo, interaktivno, s manjom decom idemo kroz vežbice gde mi vežbamo glatke pokrete oka, to je ono što je veoma bitno kad dete piše. Uglavnom su to deca koje već idu i kod logopeda i kod defektologa i onda mi napravimo jednu dobru tematiku, napravimo jedan dobar tim koji radi na istoj problematici, ali svako vezano za svoju struku. To ne možete da verujete, u 2-3 tretmana daje tako dobre rezultate. Tako da je veoma bitno da svi radimo u cilju i benefitu deteta. I da li samim tim onda vi preporučujete neke stvari koje roditelji posle rade sa decom kod kuće? Obavezno. Mogu reći da su toliko disciplinovani, da mi svakodnevno šalju, da sami vide napredak, što je meni mnogo bitno i mislim da je to najbolja preporuka i za drugi ljude da probaju da vide da li postoji neki skriveni problem. Jer ovo je problem koji zaista ne možete prepoznati u današnjem brzom životu, niti ispratiti dete 24 sata. Jasno. Vi radite i sa decom koja imaju autizam, sa decom koja imaju poremećaj pažnje, hiperaktivnost. Koje su to zapravo sve stanja sa kojima se suočavate? Pa prvenstveno oni dođu kod nas iz razloga što su to nesaradljiva deca. I onda mi kada uradimo analizu, dobijemo kompletnu sliku kako oni percipiraju ovaj svet. To je to što ide sa naše strane. Ali kažem, uglavnom je tu tim koji dalje radi sa njima. I naravno onda takva neka analiza fizičkih pokreta oka, merenja, dođe do stručne osobe koja dalje radi sa njim. Naprimer, oligofrenolozi, defektolozi, logopedi. Znači, uglavnom su deca koje već imaju jedan tim vežbi. To su deca sjajno istrenirana sa sjajnim naprecima. Zamolili smo sagovornicu i da nam malo pokaže kako izgleda trening vida. Pre toga, šta roditelji najčešće pitaju kada bi trebalo da dođu na pregled kod vas? Naprimjer, jel boli, jel to nešto traumatično za dete? Pitaju da li je traumatično za dete, da li ćete da mu širite njemu ili njoj zenice i pitaju
Pa ne znam šta Da li tražite pre nego što dođu kod vas da odrade klasičan pregled? Ili to nije nužno? Poželjno je. Poželjno je zato što često nemaju sve informacije i iz tog razloga da bi znala tačno šta im je potrebno da uradimo od analiza. Da imaju kompletnu sliku i da mogu da shvate kako njihovo dete vidi. Hajde da mi pokažete. Ajmo. Usput sam i ja odradila pregled, ali na potpuno drugačiji način. I ovako, ja sam došla u sobu za pregled, smestila sam se tamo gde se smeste i vaši pacijenti. To je ta stolica. I šta sad? Objasnite nam ovako lepo da naši gledalci kristalno jasno mogu da vide šta se sad ovde dešava. Sad ćemo tačno da vidimo koliko je vaš vizualni sistem aktivan. Znači, koliko oko, ovo je jedan raf lenjer, inače postoji anegdota da su ih koristili Royal Air Force piloti pre leta za izoštravanje, fokusiranje i bolju koncentraciju. Sada ćemo da vidimo na kojoj udaljenosti vaš vizualni sistem radi i da li je shodno godinama ili kasni. Znači, da li je preopterećen ili je lenj. I to je veoma bitno. Posebno, na primjer, kod deteta kada treba da prebacuje fokus sa table i da piše. Sa table i da piše. Znači, fokus, daljina, blizina i obrnuto. Ajde. Usrećit ćemo se sa mojim pregledom. Stavit ćete ovako u visini nosa. Ali ne dodiraj nos. Možete da dodirnete. I gledat ćete u ovaj krstić, najmanji. Gde je krstić? Da vidim. Ja već sad ne vidim krstić. Gde je krstić? Dobro. Da vidim. Aha, ovde su vam brojevi. Da vidite koji niz. Stavila sam vam na slova. Da vidite koji niz možete da vidite, na kojoj udaljenosti. Aha, i dokle, dobro. Najbliži niz. A najbliži? Jeste. Ja čitam najsitnija slova. Već čitate? Da, po sve vreme čitam njih. Dobro. Ajmo da vidimo na kojoj se izgubi. Dobro je. Sve vreme je dobro. Ali gledam gornji niz, ne gledam donji. Dobro. A kad biste gledali donji? Ajde, da vidimo i to. Je li ima razlike? Ima. Stavimo tamo gde je najjasnija slika. A da stanem i da kažem kad je najjasnija? Jeste. Pa malo ga vratite. Možda ovdje, recimo. I što sad to znači? Ovo nam sada govori da vi, na primer, vidite mnogo bolje od vaših godina. Što znači da je vaš vizualni sistem dosta jak i izoštravan. Ovo nisam očekivala. Što je sjajno. Tako da ćete verovatno kasnije od drugih dobiti naočare za čitanje. Ali, dobit ću. Dobit ćete naočare za čitanje svakako, ali kasnije u odnosu na drugi. Ja recimo ne vidim na daljinu. I šta, i kako onda recimo, koliko to da kažem remeti nešto, ne remeti, da li danas deca, kada već pričamo i o tom momentu, da li deca danas više, odnosno češće imaju problem sa tim da ne vide na daljinu ili na blizinu? Tu je sada mrtva trka, bukvalno. Dete koje ne vidi na daljinu ima usporen vizualni taj sistem i onda mu je mnogo teško da čita. Često ide i razrokost, malo oči idu ka spolja, pa je ta koncentracija i fokus. Tu imaju problem na blizinu, zadržavanje pažnje. A kod dece koje imaju hiperaktivno oko, onda su preumorne oči. Oni ceo dan izoštravaju sliku na daljinu i kad dođe onaj domaći zadatak, oni prosto burn-off sindrom, ne mogu više. I onda tada optička korekcija dođe kao terapija. U smislu rasterećenja vizualnog sistema. Znači imamo lenj vizualni sistem koji isto pravi problem i imamo hiperaktivan koji treba da rastereti. Šta imamo ovde još? Imamo, na primer, ovo je sjajno. To vidim prvi put, iskreno. Ovo je sjajno zato što takođe možemo da vidimo u kom odeljku, ajde da kažem, optičkog sistema koči. Gde je problem? Aha, u kom smislu koči? Šta se dešava tačno? Da, šta može da bude? Može da bude fokus, mogu da budu duple slike, može da bude ta, mi to zovemo akomodacijska inercija, ali znači prebacivanje fokusa, ili da bude lenjo izoštravanje, pa da vi apsolutno ne možete da vidite na daljinu ili vam treba više vremena sa daljine da prebacite na blizinu. Ja recimo imam problem tih duplih slika. Dobro. Bar onako, po snu uveče. Duple slike mogu da budu ukoliko nije dobro korigovan astigmatizam, pa ljudi kažu duple slike, a duple slike prave koje dolaze od neusklađenosti dva oka, to jest jedno oko kasni šalje mozgu slike
u različitom vremenu i onda dođe do dupliranja. To je onda da vidimo sad i kako to izgleda, kako to sad stavite. Isto uhvatite ovako kanap, stavite do nosa. Dobro. I koju kuglicu gledam? Gledate prvu kuglicu i možete slobodno rukom da pomerate napred. A šta je poenta da dokle mi kristalno... Poenta da vidite na kojoj tački vam nije duplo. Znači, a nije duplo? Da, znači najbliža tačka gde vam nije duplo. Ja ću do kolege da stignem koji snima. Super mi ide. A kad približite ovde, što je bliže, onda je duplo. Duplo, to je skroz jasno duplo. Ovo je blago duplo. Blago, dobro, malo još odmaknite. Pa kad se zagledam, ume da mi igra, kako bih rekla, nisu to jasne duple slike. To je ta fuzija, sad oko i mišići ulaže napor da... Evo recimo bolje već. Dobro, u redu. I onda kada nađete tu, onda treba da prebacujete fokus na sledeću. I onda tako i žuto pa zeleno. Jeste. A su zelena, isto pravilo važi za sve, dakle da traži moment i tačku gdje se ne duplira. U tom slučaju će vam crvena biti dupla. Znači gleda se različite kuglice i onda se prebacuje fokus da crvena bude dupla, žuta to jest da vidite crvenu, kada gledate u crvenu, dve žute će biti, a kad gledate u žutu budu dve crvene. I postoji 33 nivoa ove vežbe. Šta je još veoma... Znači, tu se radi na taj način i dijagnostika i vežbanje? Ovo je za dijagnostiku kod dece kada ne mogu da pročitaju, na primer, lenjirić ili kada ne znaju slova, onda mi koristimo metar, oni stave kuglicu i mi možemo manualno da izmerimo sa metrom. Tako da nam postoji uvek opcija zavisno od uzrasta deteta kada radi. Jasno. Ovo je takođe sjajna stvar, ovo se vrlo retko koristi za fleksibilnost i zaoštravanje. Ovo je zlatni alat gde pokušavamo da vidimo sa flip-flopom takozvanim, da vidimo promena +2, -2 dioptrije, da vidimo koliko brzo oko menja fokus. Tako da ovo testiramo svu školsku decu i tu otkrivamo zapravo šta se dešava sa njima i zašto imaju problema s prepisivanjem, rukopisom, gutanjem slova, preskakanjem redova i nedržanjem pažnje. A dođe neko ko je na preventivnom pregledu, a da se ništa ne ustanovi, odnosno da je sve dobro? Ne. Uglavnom nađemo nešto jer ti ljudi stvarno dođu jer vide da nešto ne štima. Uglavnom dođe. I onda, na primjer, kad im ovo dajete, poenta je ako se... Vi, na primjer, evo sad ćemo da probamo. Vi, na primjer, čitate tekst. Da se čita i da se vidi... A, pošto ste vi u minusu, znači čitate ovaj najkrupniji tekst. Mutno. Jasno. Mutno. Jasno. Mutno. Sad ćemo da čekamo kad se izjasni. Kad će da bude jasna slika. Je li sad jasnija? Pa, slabo. Mislim, ja vidim šta piše, ali mutno. Nije to kristalno jasna slika. Sad kod deteta, na primjer školsko dete, treba da 14 dioptrije izoštri. Zamislite koliko je jak vizualni sistem. A sa 60 godina možemo da izoštrimo 1 dioptriju. Sad zamislite kolika je to moć kompenzacije vizualnog sistema, optičkog sistema u svakom smislu, kad može 14 dioptrija da izoštri. A ovo dete u proseku, jedno školsko dete, treba od 6 do 8 ciklusa izoštravanja u minuti. Tako da tu možemo odmah da proverimo šta koči u školi. Tabla, zadatak, prepisivanje. Da li zbog ovoga deca imaju glavobolje? I deca, i mladi, i stariji. Da. Glavobolje uglavnom budu zato što nema sinhronizacije dva oka. Glavobolje utiču i od skrivene dioptrije, te latentne skrivene, sakrivene, koje mogu tek nakon širenja zenica ili mi to radimo sa faktorom zamagljivanja. Blokiramo to izoštravanje i onda se otpusti, nema kapi, nema ničega, ništa nije onako, ajde da kažem, traumatično za njih. I otkrijemo dioptriju koja je u plusu, to je ono hiperaktivno malo oko anatomski koje radi punom parom, rasteretimo i tada je optička korekcija terapije. I prvo kreću da rade, da pišu sa naočarima, onda vremenom, posle par dana, krenu i da gledaju daljinu i onda to stvarno bude lepo rasterećenje. Tako rešava. Da li imamo još nešto što ćemo da pokažemo gledalcima? Da, ovo je isto nešto što zaista
se ne radi, ajde da kažem, nigde, gde možemo tačno da lociramo, koje oko ima skriveno skretanje. Da li levo ili desno, da li gore ili dole, i to često može da se manifestuje sa tim duplim redovima kada vidite da dete vuče prstić da bi uhvatilo red, kada guta kratke slogove, kao, ali... Ovako da okrenem gledalcima da vide kako to izgleda. Stave se probne naočare i onda se radi sa crvenim Maddox filterom, gde se tačno vidi da li je svetlo ili linija iznad ili gori, gde je skrivena devijacija. To je isto vrlo interesantno, samo s tim kada se radi trebaju deca da budu sa radijeva, znači predškolski ili školski. Shodnom problemu, koliko često se dolazi na terapije kod vas i već posle koliko se vidi boljitak, mada ste spomenuli 2-3 tretmana, već se osjeti razlika? Pa da, zavisno od problematike, to je ono meni što roditelji kažu. Prvo što možemo da zaključimo jeste da mi radimo sa njima kroz vežbe koje su interaktivne i njima poznate i verovatno tako privučemo pažnju, to je poenta, da im zadržimo pažnju, fokus, da oni tu rade vežbe konvergencije, znači skretanja oka, položaj na blizu, položaj na daleko, i zaista ono što jeste prvi naš cilj dok ne uradimo, ajde da kažem, tu proveru napretka, u 3 meseca jeste da dete nauči da konstantno prati pogled. Uglavnom budu to pogled ili da gleda kroz vas, ili da gubi pogled, ili da prvo ide pogled pa onda oko. Znači da ide pokret ruke, znači da hvataju nešto, a da ni ne pogledaju šta radi. Tako da mi se trudimo uvek da vid bude prioritet, osnova, da se pogleda pa dalje da se rade vežbe, i 2,5 meseca, 3 meseca već možemo merljive rezultate da dobijemo. Za kraj razgovora, savjet za sve naše gledaoce, za roditelje, šta je to, na čemu da rade, kako da rade, na što da obrate pažnju i da nekako svi zajedno, vi sa jedne strane, mi kao roditelji sa druge strane, radimo na tome da naše deca imaju zdrave oči. Pa prvenstveno jesu pregledi, da se uradi da li je oko zdravo, to je baza, osnova svega. Druga stvar jeste da barem vikendom obrate pažnju koliko se dete blisko približava nekim predmetima, da li naginje glavu, to je isto veoma bitno jer to su pokreti koje telo pokušava da uhvati dobru sliku, naginjanje glave, često ciljanje na jedno oko za slabovidost. Zatim je veoma bitno da li izbegava da piše tekstualne zadatke, tako u školi uglavnom nastavnici, profesori primete, čak i treneri mogu u sportu da primete da dete propušta loptu. Znači što više komunikacije sa nastavnim i školskim aktivnostima, ljudima koji su uključeni u te aktivnosti, i generalno jeste maksimalno smanjivanje vremena provedenog na ekranima. Republički fond za zdravstveno osiguranje usvojio je novu listu lekova na kojoj je stavljeno čak 99 novih generičkih lekova, odnosno zamena za lekove koji se već izdaju o trošku RFZO, ali od različitih proizvođača. Novi lekovi koriste se u terapiji većeg broja različitih oboljenja poput dijabetesa, epilepsije, multipla skleroze, kardioloških, uroloških, onkoloških i dermatoloških oboljenja, kao i lekovi koji se koriste u postupku biomedicinski potpomognute oplodnje i lekovi iz grupe antibiotika, saopštio je RFZO. Ministarka bez portfelja u vladi Republike Srbije, zadužena za koordinaciju aktivnosti u oblasti rodne ravnopravnosti, sprečavanja nasilja nad ženama i političkog i ekonomskog osnaživanja žena, Tatjana Macura, najavila je početak nacionalne kampanje o fertilitetu pod nazivom Za srce više. Kampanja ima za cilj podizanje svesti građana o značaju fertilnog zdravlja, pravovremenog informisanja i donošenja informisanih odluka o planiranju rađanja. Uskoro više detalja o samoj kampanji donosimo i u novoj epizodi emisije Zdrava nacija. Naučnici tvrde da su prvi put podmladili ljudske jajne ćelije, što je napredak za koji predviđaju da bi mogao biti revolucija, imajući u vidu stope uspeha vantelesne oplodnje kod starijih žena. Novo istraživanje sugeriše da bi defekt povezan sa starenjem koji uzrokuje genetske greške u embrionima mogao biti preokrenut dodavanjem ključnog proteina jajnim ćelijama. Kada su jajne ćelije koje su donirale pacijentkinje sa problemima plodnosti dobijale mikroinjekcije proteina, imale su skoro upola manju verovatnoću da pokažu defekt u poređenju sa netretiranim jajnim ćelijama,
ćelijama, ako se potvrdi opsežnim ispitivanjima, ovaj pristup ima potencijal da poboljša kvalitet jajnih ćelija, što je glavni uzrok neuspeha vantelesne oplodnje i pobačaja kod starijih žena. Ponovit ću još jednom Kristinine reči da bi prvi put trebalo našu decu da dovedemo na pregled između njihove 3. i 5. godine. Takođe, danas u emisiji Zdrava nacija saznali smo i šta je to na što bi trebalo da obratimo pažnju, koje su to možda i neke specifičnosti koje zanemarujemo, a koje mogu biti jasan pokazatelj da bi dete trebalo da ode na trening Vita. Videli ste i kako on izgleda, zbog čega je drugačiji od možda nekih drugih procedura koje smo često imali prilike, odnosno najčešće da vidimo ili da probamo, a mi se vidimo ponovo sa novom temom za 7 dana. Sve naše prethodne emisije pogledajte na YouTube kanalu emisije Zdrava nacija. Doviđenja! U narednoj emisiji Zdrava nacija govorit ćemo o iskustvima rada doktora psihijatrije sa pacijentima u kojima navodi da sve ove različite priče koje pripadaju uglavnom mlađoj populaciji sa drugačijim problemima zajednički imaju za to da je svaki problem rešiv, samo ako smo spremni da radimo na sebi i za sebe. Takođe, posetili smo i kafić Zvuci srca u Beogradu, radni ambijent gde osobe sa smetnjama u razvoju spremaju i služe goste i gde postoji radno-okupacioni centar u kome oni stvaraju predivne kreacije oslikavajući šolje, cegere, majice, jastuke i druge lepe predmete korisne svima nama.